Sad ja neću. Čekaj, neću tako. Idemo vamo. Sad idemo vamo. Ajde. Tamo hoćete. Ne može. Dobro, ajde. Idemo vamo. Nećeš ni tamo. Kaži što hoće sad. Ajde objasni. Aha, hoće za Lenju. Hoće me ljubiš. Idem ja. Hoćem. Pa što mi ne daš da idem? Ajde. Dobro. Ovo, nećeš ovo. Dobro, vraćamo se. Kaži što hoćeš. Šta? Dobro. Ajde, kako? Nije tako. A da sedemo? Dobro, tu si. Ajde, evo, sjeo se. Dobro. Evo, ovo ti vidi. Viš kako smo ja i moj bilo zajedno. Kaži mi, šta? Na šta miriš? Ha? Imaš živ? Vidi, moram da idem. Ajde sam, idem.